Ulazimo u treći sat predsjedničkih i parlamentarnih izbora u Srbiji. U Novom Sadu glasanje prati naša novinarka Milana Kvrgić. Milana, kada možemo da očekujemo prve podatke o izlaznosti u našem gradu? Marina, prve podatke o izlaznosti građana na današnje izbore u našem gradu možemo da očekujemo negde oko 11 časova kada ćemo se javiti u našem narednom uključenju. Za sada znamo, odnosno Gradska izborna komisija nam je potvrdila da su sva biračka mesta otvorena na vreme, dakle tačno u 7 časova, pa tako i ovo biračko mesto gde se mi trenutno nalazimo, to je biračko mesto broj 101, u pitanju je saobraćajna škola Pinki, a ispred predsjedničkog odbora mesne zajednice Dunav, Katarina Bosnić će nam reći da li sve protiče regularno u ovom momentu, odnosno u ovih prva dva sata glasanja. Naravno da protiče sve regularno, sve je u redu, nemamo nikakvih problema za sad, tako da nadam se da će tako biti i do kraja dana. Ukoliko budete primetili neke neregularnosti, kako ćete reagovati, imate li posmatrače? Naravno, tu su i posmatrači. Ukoliko dođe do rušenja kutija ili bilo kog drugog problema, zove se policija, zovu se nadležni organi koji su organizovani danas za to, tako da, eto. Koliko građana danas ovde može da dođe i da ostvari svoje pravo glasa? 1929 građana, mi imamo upisane u biračke spiskove i za predsjedničke i za parlamentarne. Njih devetoro nam se javilo do sada da ne može da izađe, to je mi ćemo otići kod njih kući, pokupit ćemo glasove, to se nadam isto sve da će biti ok, da će biti na svojim adresama i eto. Koliko je do sada izašlo ovde na biračko mesto građana da glasa? 130. Za sada imamo te podatke i informacije. Kada očekujete najveću gužbu? Pa od 12 do 5. Tad bi trebala da bude najveća izlaznost. Ono što je bitno da napomenemo i tu uvek pominjemo našim građanima, odnosno našim gledalcima, šta je potrebno ponesu kada krenu na glasanje? Bilo koji lični dokument koji posjeduje fotografiju, jedinstveni matični broj građana. Procedura traje koliko minuta? Pa sve ukupno bi trebalo da bude gotovo u roku od 5 do 10 minuta. Sad, ako je neka velika gužva ili tako nešto, ljudi su primorani da nas sačekaju malo napolju, da ne bi pravili gužvu zbog cele situacije. Jel? Hvala vam puno na svim informacijama. Želimo da vam izborni dan zaista prođe hvala bez bilo kakvih većih problema. Hvala. Dakle, eto, ponovim još jednom, Gradska izborna komisija nam je potvrdila da su otvorena sva biračka mesta, dakle svih 207 biračkih mesta u Novom Sadu na vreme u 7 časova. Ovde negde, evo, na biračkom mestu 101 cirkuliše nekih 7 do 10 osoba, toliko ima i paravana, poštuju propisane mere, poštuju sva pravila. Dakle, danas ono podsjećamo, što je najvažnije jeste da negde gde oko 331.600 građana u Novom Sadu ima pravo glasa. Iskoristite svoje pravo glasa i izađite danas dok se ne zatvore biračka mesta, dakle do 20 časova. Preskonferencija naredna Gradske izborne komisije zakazana je za 10.30 i mi ćemo izaći sa nekim prvim podacima o izlaznosti građana u našem gradu na današnje izbore negde oko 11 časova i javit ćemo se sa biračkog mesta iz jednog prigradskog naselja. Toliko od nas za ovo uključenje. Hvala Milana.